U nastavku govorimo o fudbalu. Moji vaši gosti jesu fudbaleri Radničkog, Filip Kasalica i Aleksa Dušanić. Dobro jutro i dobrodošli kod nas. Dobro jutro. Odmah moram da pitam Filipa. Filipe, kako je noga? I utakmica protiv Proletera, jedan start izazvao ogromnu pažnju javnosti i gotovo su se svi složili da to jeste bio oštar start koji je za isključenje. Sve što, nećemo komentarisati naravno odluke sudije, ali kako je tvoja noga? Mnogo se pričalo o tome. Sad noga je odlično. Imao sam problema 7 do 10 dana. Više dobio sam udarac u zglob, ali više me koleno bolo. Nategao sam ligamente, ali hvala Bogu sad je sve super. Spremni smo za novu sezonu. Naravno. Kako su protekle pripreme? Odlično, odlično. Nije bilo nekih, što obično se gleda, nije bilo većih povreda. Tako da nadam se da smo spremni za sutrašnju utakmicu. Kakvi su bili protivnici? Da li su bili po meri onako? Pa jeste, da. Obično na tim pripremama to su Poljaci, Ukrajinci, Rusi, to su sve ono tvrde ekipe, ali dobro smo se držali. Dobro, bitno da nismo imali toliko remija. Mnogo smo se bili uplašili krajem godine kada ste krenuli da niježete onako, idemo remi. Pa a onda su mi ljudi sluba rekli da je bitno da nije poraz. Pa kažu, ne treba samo prepisivati bodove iz kola u kolo. Svaki put kad se doda, to je dobro. Da li jedan bod, da li je tri, ali bitno je da se dodaje. Aleksa, kako su mlađi igrači izdržali ove pripreme? Filip već dugo godina igra taj superligaški fudbal. Vi ste tek odnedavno priključeni prvom timu. Kako je to proteklo iz tvog ugla? Pa, što se mene tiče, pripreme su prošle sjajno. Mladi igrači su svi dobili šansu, svi su iskoristili to najbolje što su mogli i spremili se za nastavak sezone. Kako ćete sada se naviknete? Bilo je i odlazaka, bilo je i dolaska određenih igrača. Ponovo se menjati. Iako kažu da je kostur ostao, ima dosta novih igrača. Pa to je u fudbalu tako, pogotovo u srpskom fudbalu. Iz godine u godinu i na svakih 6 meseci uvek dođe do promjena. Da li to jedan, da li tri, da li pet igrača. Ali šta da radimo, takav nam je posao i moramo da se navikavamo. Evo sutra jedna utakmica, mnogo interesantna, protiv Partizana. Verujemo da će tribine biti pune, zato što je to uvek tako kada dolaze Partizan ili Crvena zvezda. Kakva su očekivanja od tog meča? Pa izuzetno teška utakmica. Da se ne lažemo, Partizan je favorit, ali mi imamo svoju računicu. Mi idemo da osvojimo to jedno od ta 4 mesta. Naravno, prva dva su rezervisana za Partizan i Zvezdu. Čukarički nam beži 8 bodova, ali za sada to 4. mesto koje zauzimamo. Nadam se posle ove utakmice sa Proleterom, ne znam kakva je konačna odluka, i probat ćemo da dođemo do pozitivnog rezultata. Da li je to bod, da li je tri, ipak Partizan je favorit i trenutno lider na tabeli. Kako je stanje terena? Znamo da su se posle Dubočice žalili ljudi iz Partizana i rekli su da je teren u katastrofalnom stanju. Mislim, vi igrate tu iz kola u kolo. Kakva je sada situacija? Pa mi smo juče prvi put izašli na teren. Znači, nije u dobrom, ali sad nije ni u katastrofalnom stanju. Ali kakav teren nama, takav i njima, i igramo na istom terenu. Ne vidim razlog za žalbu. Aleksa, kakva su očekivanja mlađih igrača? Znamo da su nekada treneri znali da puste mlade igrače i da oni odluče utakmicu. Da li vi svi očekujete da dobijete šansu upravo protiv, da tako kažemo, tih velikih klubova? Pa sad sve to zavisi od toka utakmice, ali svi se naravno nadamo od mlađih igrača da će svako dobio šansu što pre. I nadam se da iskoristimo to, a sutra naravno očekujemo svi da svi daju 100% svojih mogućnosti da dobijemo, da ta 3 boda ostanu u Nišu. Koliko sada imamo mladih igrača iz Niša? Koji ste prekomandovani iz te omladinske selekcije? Iz Niša imamo, trenutno sad iz Niša baš, mislim da imamo samo 2 igrača, to smo ja i Nikola Jovanović. Sad nisam siguran da li tu imamo još nekog, ali mislim da je to to. Iz omladinske selekcije imamo još igrača kao Jovan Štavljanin. Sad ne znam. Dobro, ali ima mladih igrača. Ima igrača, ima iz omladinske selekcije. I tu smo uz prvi tim, treniramo i čekamo svoju šancu. Ne, ima dosta. Sad i na pripremi ja sam video, dosta igrača je putovalo i stvarno dosta mladih igrača ima. I kakvi su oni? Pa dobro, vreme će pokazati. Da li su to igrači iz omladinske škole, uslovno rečeno bilo je dosta bonus igrača. I samo neka vredno rade i neka pokažu najbolje što znaju.
Pričamo sve vreme o tom četvrtom mestu, pričamo i o večitim rivalima. I nedavno je bio gost Aleksandar Pejović i on je rekao moraju negde da se sapletaju Partizan i Zvezda. Zvezda je to, imala to sapletanje već u Surdulici. Znamo da je za tebe uvek motiviše kada igraš protiv Partizana, zato što si nekada nosio dres Crvene zvezde. Da li je ta želja i dalje ostala ista? Pa jeste. Dokle god ga igram, imaću tu želju. Kad ne bude te želje, sigurno ću i završiti karijeru. A što se tiče tabele i Partizana i Crvene zvezde, sigurno da mora biti kiksela. Zvezda se saplela i u Surdulici i u Beogradu protiv Surdulice. Partizan je igrao nerešeno, uslovno rečeno, kiks protiv Proletera i sigurno do kraja prvenstva će biti još tih kikseva, večitih. Veoma težak početak sezone, možemo da kažemo. Negde posle 10. kola su svi rekli šta ćemo raditi, Radnički će ispasti u niži rang takmičenja. Međutim, uspeli ste da se vratite. Nekako je ova poslednja smena trenera donela mnogo, bar se tako čini sa strane. Pa slažem se. Krenuli smo loše, ali dolaskom sadašnjeg šefa stručnog štaba dobili smo nekako tu pozitivnu energiju. Znači, momci su, što bi se reklo, ratoborni na terenu i što je uslovilo i rezultatima. I jeste da imamo, istina da imamo dosta nerešenih rezultata, ali bitno je da se ne gube utakmice. Da li je sada teško kada svi očekuju to četvrto mesto i sada već ljudi iz kluba kažu pa da, hoćemo četvrto mesto i hoćemo da idemo u Evropu? Pa zar nije zanimljivije igrati pod pritiskom kad imaš neki imperativ, imaš neki cilj i ideš do toga da ga ostvariš? Mi smo, nije nam toliko klub pred početak sezone još, jul kad je počelo, postavio zadatak da je to Evropa četvrto mesto. Nisu oni toliko, više smo mi između sebe, jer smo videli da imamo kvalitet. Krenuli smo loše, da, ali smo na kraju došli do svog ritma i eto, tu smo četvrto mesto i nadamo se da ćemo zadržati ili, Bože zdravlje, da stignemo Čukarički. Pa možemo. 8 bodova, znači nije nemoguće. Teško jeste, ali nije nemoguće. To je sport, treba se nadati. Da pričamo malo i o kupu. Tamo su iznenađenja moguća, nažalost, izvukli ste Crvenu zvezdu, ali pokazalo se da niko nije nepobediv. Aleksa, kakva su tu očekivanja? Da li su vam rekli, pa eto, ako ne bude prvenstvo, bar da dođete do polufinala kupa, znamo da je to bio uspeh pre nekoliko godina? Pa sigurno zanimljiva utakmica i težak protivnik, ali naravno daćemo sve od sebe da pobedimo tu utakmicu i da prođemo dalje. Sporan je malo taj termin sa Crvenom zvezdom. Termin? Tako je, te utakmice. Pa sreda. Pa dobro, šta da radimo? Imamo, rekao sam, dosta igrača je bilo na pripremu, dosta igrača ima na treningu, tako da... Ne možemo da se žalimo sada na kratku klupu? Naravno. Koliko ja mogu da razumem? Nemo, ima dosta igrača. Znači, preko 20 je na treningu sad. Ko će dobiti šansu, ja stvarno ne znam, nije moj posao. Kakav je zdravstveni bilten, eto, svakodnevno trenirate, da li ste svi na broju? Pa ako se uzme da nam Miljan Škrbić, koji je... Operisan, je li tako? Jeste, operisan je, koji nam je mnogo značio i mnogo u prvom delu prvenstva. Nažalost, ta povreda, ali i eto, i to je fudbal, to su neke loše strane fudbala. Osim njega, mislim da su svi u pogonu. Spomenuli ste Škrbića i odmah moram da se nadovežem. Fali nam ta završnica ponekad? Pa fali, ali dobro, sad smo na pripremama bili... Da li je to bolje nego ranije? Pa to ćemo videti. Ali svakako da je Miljan fenomenalan igrač, ima tu završnicu, tehnički izuzetno potkovan, sigurno će nam faliti. Da li raditi na tome, na tom psihološkom planu? U nekoliko utakmica u jesenjem delu, tako nazovemo, videlo se da je evidentan pad koncentracije. Pa onda primite pogodak protiv TSC u nekom 93. minutu. Da li radite na tome da bar budete koncentrisani da to... Da se ne dešavaju više takve situacije? Pa dobro, to se možda jednom desilo, ali smo dali gol protiv Radničkog iz Kragujevca u 90. minutu. Dosta puta smo se vraćali iz rezultatskog minusa protiv Čukaričkog ovdje, gdje smo bili bolji realno. Gubili smo 1-0, vratili smo se iz tog minusa i to je možda samo ta utakmica što ste vi naveli, to je možda samo jedna. Mislim da igrači imaju karakter i mislim da ćemo svi zajedno sa navijačima koje je ovaj put pozivan da dođu što većem broju, ne samo sutra protiv Partizana, nego i svaku sljedeću utakmicu. Naravno, treba nam njihova podrška da dođemo do tog četvrtog ili eventualno trećeg mesta. Koliko znače navijači, Aleks? Pa sigurno da dosta znače, jer oni su
tako reći, 12 igrači. Uvek na svakoj utakmici mnogo znači podrška navijača. Ono što smo mogli da vidimo ranijih godina, da dođu navijači organizovano Partizana ili Crvene zvezde ili Vojvodine, znamo da su to organizovane navijačke grupe i da naviju naravno za svoj klub, koliko to može da motiviše, ali sa druge strane i da demotiviše vas. Pa, što se mene lično tiče, protivnički navijači samo bodre svoj klub, a za mene to može da bude samo vetar u leđe sad, naravno. Ne čujete? Molim? Kažem, ne čujete? Da, ne čujemo ih, čujemo samo navijače sa juga koji nam daju vetar u leđa i svaku utakmicu, nadam se, će biti sve više i više. Nadam se, čujete malo i one sa zapada, tu imamo dosta trenera i fudbalskih znalaca. Ali dobro, to je normalno, to nije samo ovdje. To je draž fudbala. Tako je. Evo, ja sam rođeni Užičanin u Užicu. Sad je novi stadion, sećam se dok sam bio klinac, to je poznato, stara zapadna drvena tribina, tu ima najviše trenera i najviše selektora. To kako u Užicu, tako u Nišu, tako i u svakom gradu u Srbiji. U Užicu imate još jednog igrača sada najnovijeg, čini mi se iz Užica. Da, Lazar Jovanović. Igrali smo zajedno u Slobodi. Dobro, ja sam bio mlađi, sam tada imao 21-22 godine, on je bio još mlađi. Ali pokazao je u prethodnih par godina u dresu mladosti da se radi o izuzetno kvalitetnom igraču i nadamo se da će nam pomoći da dođemo do zacrtanog cilja. Očekuje nas interesantno proleće kada je taj središnji deo tabele u pitanju. Pojačale su se neke ekipe. Mnogi ekipe su pokazali da svakog može da pobedi u suštini kada ne pričamo o tim vodećim ekipama Partizan, Crvena zvezda, Vojvodina, Čukarički. Neće biti lakih utakmica na proleće. Neće biti lakih. Pogotovo evo, imamo sad 7 ili 8 kola, posle dolazi taj, Bože zdravlja, ovaj play-off i svaka utakmica je teška. Dosta ekipa se pojačalo i to kvalitetno se pojačalo. Mi smo, jedan, dva igrača su nam otišla, Škrbić je povređen, došlo je nekolicina igrača i nadam se da ćemo opet, treći put ponavljam, doći do tog četvrtog mesta. Nikola Stevanović napustio klub, standardni igrač, štoper. Koliko će oni dostajati odbrani? Sa druge strane, kakva je situacija sa Vujadinovićem? Znamo da je bio povređen na početku priprema. Pa Stevanović sigurno da će nedostajati, ali opet on je otišao u Nemačku, u neku jaču ligu i mi mu želimo puno sreće. Vidjeli smo, pratimo njegove utakmice, vidjeli smo da je bio na klupi prošlu i nadam se da će izboriti opstanak tamo u Nemačkoj drugoj Bundesligi. A što se tiče Vujadinovića, on ima problem sa petom koju vuče od utakmice iz Kruševca. Počeo je zadnjih par dana da trenira, osjeća mali bol, ali jak je on, preguraće. Biće sve to dobro. I za kraj još jedan da pozovemo navijače da dođu sutra. Šta vi obećavate u prolećnom delu sezone? Kako ćemo radnički gledati? Izuzetno borben. Da ćemo ovaj dres natopiti znojem sad. Da li će taj rezultat uvek biti pozitivan, to ne mogu da obećam. To je fudbal, lopta je okrugla, ali da ćemo se boriti za ovaj grb, za ovaj dres, to sigurno hoćemo. I da dođu na svaku utakmicu u što većem broju da nam pomognu, jer stvarno nam je podrška potrebna. Aleksa, ukoliko uprava vama nije rekla četvrto mesto, ukoliko ste vi sami sebi zacrtali taj cilj, sada slobodno mogu da kažem da javnost u Nišu očekuje to četvrto mesto. Da li je to opterećenje za igrače ili ne? Pa, da li nosite teret? Pa teret smo sami sebi dali, nosimo se sa time i nadamo se da ćemo uspjeti to da ostvarimo i da ćemo sve od sebe da i mi navijači budemo svi zadovoljni kao i svi u klubu. Hvala vam puno, momci, na gostovanju na izvanrednom vremenu. Želim vam mnogo sreće u nastavku šampionata, da osvojite to, da zadržite četvrto mesto. Ili treće, da. Slobodno vi postavite sebi to treće mesto. Pa mora da se postave visoki ciljevi. Da ne bude da sam ja rekla treće mesto. Što se mene tiče, možete da budete i prvi ili drugi. Mi bi svakako bili zadovoljni. Ali želim da budete pre svega zdravi, da vas zdravlje služi i da vas tamo na leto već gledamo u Evropi, mislim malo ranije zbog ovog svjetskog prvenstva, ali da ispunite taj svoj cilj. Hvala na pozdrav. Hvala vam još jednom.